ali veruj ne mogu s tobom da se viđam. I ti si mi draga, ali molim te shvati, i muškarac može ponekada pati. I ti si mi draga, ali molim te shvati, i muškarac može ponekad da pati. Do kraja i ovog meraka i Sale, zašto sam provalila da ja stalno tražim džep ovdje u Narodenom? Pa je li ima džepa? Nema. Pa dobro, pazi, ako... A nije nego, znaš, ovako krenem i ništa. Pa nije to jaknica, pa kao ono, znaš... Nema ništa. Ogupiraš se po knez Mihajlovi. Nema, ali zato skup ove toke. Mada nije loša ideja da sljedeće delje možete uživo da gledate, da se šetamo po gradu, Ivana Kovačević i... I naravno, Sale Janković, zamisli, pa to bi bili odmi tabloidi, bi ovako pisali. Veliki pozdrav za živče čaj medveđe grožđe. I naravno, naše dragi prijatelji, kulturno-umjetničko društvo Avala. Do sljedećeg meraka, gdje ćeš, gdje si krenuo? Htio sam da kažem, vidimo se. Ćao. Ćao. Oprosti što kaže, jer ti nisi kriva. Što na koju volim, više nije živa. S tobom sam probao da uteši, ali srce kaže tako samo greši. S tobom sam probao dušu da uteši, ali srce kaže tako samo greši. Sunce brže zađi, ne sijaj ni više, crni oblak nađi da mi si pogi. Dođe, a ja samo čekam život da mi prođe. Sunce brže zađi, ne sijaj ni više, crni oblak nađi da mi sipa kiše. Svi ljudi čekaju, sreća da im dođe, a ja samo čekam život da mi prođe.